Mi smo krenuli 2005. godine, tada je Levi 9 osnovan i ovdje u Srbiji, u Novom Sadu je bila prva kancelarija. Počeli smo polako da se razvijamo, onda smo osnovali firmu i u Rumuniji i u Ukrajini, da bi kasnije onda se proširavali u samoj Srbiji. Pa smo onda otvorili kancelariju u Zrenjaninu i kancelariju u Beogradu. Radim u svemu. Radim na aplikacijama koje se vide, radim na komponentama koje handluju taj hardware ispod. Na projektima sam gde radimo sa dosta hardvera, radimo sa i mašinama za prodaju karata koje se nalaze obično na železničkim stanicama širom sveta. Najveća satisfakcija jeste kada to uspešno završite i onda vidite sutra da to desetine, stotine ili možda milioni ljudi koriste nešto što ste vi pravili. Gledaš iz perspektive kako bi ti mogao da pomogneš korisniku da on bude u stanju da se pojavi za kredit, a da mu to bude lako, da ne bude sad odeš kod nas na šalter i kaže ti ne može, fali ti ovaj papir, fali ti ovo, nisi dobro uneo. Ta sloboda stvaranja je nešto što stvarno posebno čaruje u našem poslu. Kada sam došao, imao sam strah veliki da ništa ne znam i da neću produžiti ugovor sa mnom, ali Levi 9 je sjajno organizovan, pri čemu sam dobio odmah čoveka koji je radio sa mnom, koji je pazio na mene, da tako kažem, pazio na moj razvoj i to je neka politika koju firma drži dan danas. Uvek ti daje šansu da se dokazuješ, uvek će te baciti u vatru, pokazati ti šta je dobro, šta nije dobro i to je neka kultura koju gajimo već dugo. Kad radite ovaj posao, ovo jeste timski posao, s jedne strane, s druge strane, ovo je posao koji isključivo zavisi od ljudi. Vi ne možete da investirate u neke mašine i tako dalje. Jedini pravu vrednost što imate jeste da napravite dobar timski duh. I to je nekako možda poteklo. Mi smo, holandska kompanija i ta otvorenost i način rada, mislim da se malo prelilo i na kulturu naše organizacije ovdje u Srbiji. Svi su nekako timski igrači. Nema kao neke sujete ili bilo čega. Svi pomažu jedni drugima. Nije sramota nikad da kažeš da nešto ne znaš. Puno je kompleksne su tehnologije i nikad ne može neko da zna sve, ali se udopunjujemo odlično. Meni je ovo prvi posao posle fakulteta, tako da ne znam kako je na drugim mestima, ali ja sam prezadovoljna bila i prvo u kancelariji oduševilo me, možda pitaš šta god hoćeš, svi hoće da pomognu, nema nekog ustručavanja. Nije baš čest slučaj meni bio u životu da nađem ljude koji su mi odmah kao moje jato, s kojima odmah se nalazim na 1000 različitih nivoa. Obožavam taj odnos svi za jednog, jedan za sve. Znači, vrlo su, podržavaju se međusobno, uvijek su spremni pomogu jednim drugima, a i svi su stvarno onako, HR je stvarno radio fenomenalan posao, da su zaposlili ljude koji su zaista svi vrlo slični i svi imaju te neke iste i slične osobine. Znači, svi su izuzetno inteligentni, duhoviti, šarmantni, svi su uvek raspoloženi za šalu i na svoj račun i na tuđ račun. Ovdje ti menadžer više neko kome se obratiš da ti skoči u pomoć kad će, nemam pojma, klijent trnda ili nešto, kad su previše zahtevni i traže nešto nemoguće ili ne znam šta hoće, tako to. Sada ću vam predstaviti kolegu kome sam ja bio mentor i koji je u radu sa mnom stasao, postao senior. Zovem ga sin moj. U trenutku mi se čini kao da je da ide đonom na mene, ali u stvari to je nešto da bi ja napredovao, da bi ja nešto novo naučio. Stavlja me van neke zone komfora, tako da ali uvijek je bio tu kao neki safety net. Očekio sam da ćeš kažeš da sam đubre mator, ali dobro. Ne, to između nas. Dobro, neću za javnost. I istog trenutka kada je krenulo sve to da se zahuktava, momentalno je bilo ljudi ne dolazite u kancelarije, samo dođite pokupite opremu. Bukvalno, ako nemaš dovoljno udobnu kancelarijsku stolicu kod kuće, uzmi, dođi u kancelariju, uzmi, nosi kući. Smo svi iskoristili. Što ja jesam, da. Imamo i neke cool inicijative u okviru kompanije za te neke budžete za opremanje kućne kancelarije. I možemo da potrošimo na kancelarijski pribor ili na slušalice ili manje više bilo šta što nam treba. I verovatno ću da uzmem neki sistem za mesh networking, pošto kad sam u selu onda mi treba to da mi bude jednako dobar kvalitet signala u svim delovima kuće. Investicija u fleksibilnost, inovativnost i sve što radimo se isplatila zato što smo se organizovali bukvalno preko noći, odnosno preko jednog vikenda. Ono na što Levi polaže dosta je ta kompanijska kultura. Ti ne možeš to da doživiš ako radiš od kuće,
ne možeš da shvatiš kako to funkcioniše, nemaš taj osjećaj. Pa ja sam jako voljela da idem u kancelariju, pošto u našoj kancelariji je stvarno divan odnos i ja volim tu, ja što ih ja zovem moju decu. Ja mislim u suštini s jedne strane jedva čekam da se vratim da vidim ekipu i sve, ali s druge strane volio bi da mi ostane i opcija da radim i u kući. Dobra strana toga je što podignem se iz kreveta i sednem u stolicu da radim. Loša strana je komunikacija jer ne vidim osobu sa kojom pričam i stvar na koju sam se najteže navikao je bila tišina. Došli smo do toga da se danas kvalitet internet konekcije vrednuje više nego lokacija. Očekujemo da budućnost nosi još više fleksibilnosti po pitanju lokacije rada. Tako da home office postaje realnost. Fale mi kolege, fale mi taj neformalni razgovor, fale mi taj ručak sa kolegama, fale mi ta priča koja ide mimo osnovnog projekta na kome radimo. S druge strane, kada se izolujemo sami kući, pogotovo ako imamo prostor u kojem možemo da radimo, onda je to mnogo lakše sa stanovišta rešavanja konkretnih problema koji su nam dodeljeni. Imaš ono situaciji kad nešto ne možeš da rešiš, pa ti treba 3-4 dana, ili kako sad ovo, u čemu je problem, ne mogu da skontam šta se tu dešava. I kad si u kancelariji, zatvoriš kompjuter, odeš da popiješ kafu i nekome se usput izjadaš i taj kaže, da, ja sam imao taj isti problem, možeš ovako. Rad od kuće nama nije bio nikad stran, mi smo mogli da radimo od kuće i pre pandemije i to je bila stvar izbora. Meni najviše znači kada imam slobodu, kada imam mogućnost i jednog i drugog. Još jedan od izazova u radu od kuće jeste i onboarding novih kolega. Vi možete sve rituale koje ste do sada radili da prebacite na online, pa čak i virtualno ispijanje kafe ujutru. Ali i dalje nedostaje lični kontakt. Citirat ću jednu najnerku koja nam se pridružila pre nekoliko meseci, kada smo svi već radili od kuće. Super je što se vidimo i čujemo preko Teamsa svaki dan, ali ja, ljudi, ne znam koliko ste vi visoki i kako stvarno izgledate. Počela sam da radim početkom novembra i od tad sam bila jednom u firmi i to da pokupim laptop. Prije ovoga sam radila na projektu koji je online igrica za onboarding. Firma je imala društvenu igricu i onda svi novo zaposleni su igrali te igrice i cilj je bio da se nauče vrednosti firme, kao 5 vrednosti firme i sad pošto je vreme korone, onda smo pravili online to. I to je baš bilo zabavno. Za ovih 5 godina svašta sam prošao u Levi 9. To je jedna od stvari koju, na primjer, volim, što sam uspeo u istoj firmi da promenim, da kažem, put bez nekih posledica, da kažemo, po karijeru. Ja sam bukvalno došao i rekao tadašnjem direktoru šta već, ja ne mogu više ovo, ajde da pređem na ovo. On je rekao, pa hajde. Najneri su transparentni, željni znanja, pomalo smo i geekovi. Mi svi volimo tehnologiju i to je nešto što nas pokreće svaki dan. Legenda kaže da je 1994. kometa Shoemaker-Levy udarila u Jupiter i napravila baš veliki krater. I to je bilo prvi put da možemo u našem sunčevom sistemu da posmatramo koliziju dva tela. Levi 9 je firma odlučila da zbog tog, da kažemo, impakta koji je imao naš sunčev sistem, kaže, sad ćemo mi da napravimo taj impakt u IT-u.